Dobroveče, poštovani gledaci, vi gledate još jedno izdanje emisije Profil. Moje ime je Jadranka Jevtić. Večeras vaš i moj gost je legendarni reprezentativac, rukometaš, uspešan trener, trener rukometnog kluba Crvena zvezda, Žikica Milosavljević. Dobroveče. Dobroveče, Jadranka, vam u studiju i vašim gledalcima. Hvala puno što ste odvojili vreme za emisiju Profil. Znam da ste u guži, znam da puno radite. Ova emisija se bavi malo iz drugog ugla, da približim svakog gosta publici. Tebi ja se malo svrnula na početak vaše karijere, kroz određeni vid privatnosti, što biste želili podeliti sa gledaocima. Vi ste rođeni Pančevac, rođeni u Pančevu. Gde ste počeli vašu karijeru? I zašto baš rukomet? Zašto ne fudbal? Bio je i fudbal u pitanju, ali rukomet je nekako imao neku drugu dimenziju. Ja kao nisam želao da budem kao i svaki drugi dečak da igram fudbal, iako sam trenirao uporedo i rukomet i fudbal, ali nekako prevagnula ta moja želja za kontinuitetom. I pošto je rukomet bio prvi, nekako tako odredio i nastavnik u školi, mene video kao rukometaša, ja sam se ipak odlučio da rukomet bude, odnosno da mu dam primat u odnosu na fudbal i da konstantno idem na rukometne treninge i rukometne utakmice. Tako da je vremenom je postao ogromna ljubav i do dan danas to traje. Dan kada ste odlučili da napustite teren, da zamenite, eto, nekom novom ulogom trenerskom, vaš osjećaj kakav je bio? Pošto uglavnom sportisti kada napuštaju, eto, profesionalno se bave određenim sportom, kažu mrze nas da ide na trening, ne mogu ujutru da ustanem, osetio sam umor, boli me svaka kost, vreme je. Kad ste vi osetili da je to vreme da vi više se ne bavite aktivno rukometom? Iskreno, da postanem trener, to mi je nekako uvek bila želja. Međutim, nikako nisam želeo i dan danas nisam, ne želim i žao mi je što sam morao da prestanem da igram rukomet, jer to je zaista jedno najlepše kada se bavite sportom. Ako se bavite sportom, najlepše je kada se bavite sportom koji volite, od njega možete živite i nemate problem sa treningom. Ja ga nisam imao gotovo nikada. I svoju karijeru sam završio u 42. godini u metaloplastici. Onda sam je zamenio nekim svojim, jer je došao neki moment da, iskreno, možda malo bilo i blam, da sa svoje 42 godine ili 3 još uvek uzima mesto nekome mlađe, koji je možda eto, i bolji, spremniji, iako to nisam želao da priznam. Ali došao je moment da se ipak napusti karijera i nisam imao taj neki osjećaj. Jednostavno, prelaz je bio vrlo jednostavno, završio sam karijeru i rekao sam sad moram da već počnem da razmišljam o nečemu drugome, a to je ono što najbolje znam, to je rukomet. I prepustio sam se trenerskom poslu, završio prvo jedan kurs da bih mogao uopšte da počnem da radim kao trener, a onda se upisao na visoke strukovne studije u Beogradu, u visoku sportsku i zdravstvenu školu na Čukarici, gde sam stekao kasnije određeno znanje uz sticanje iskustva, znači u mlađim kategorijama Dinama iz Pančeva i kasnije u Jabuci, gde sam svoju neku karijeru počeo tako iz neke druge, treće lige, da bih karijeru nastavio, da kažem, u inostranstvu u Bosni i Hercegovini, u Konjuhu i u Brčkom, a na kraju se vratio u Crvenu zvezdu, što je bila moja želja negdje ranije, ali se uslovi nisu stvorili pre, tako da sam preuzeo Crvenu zvezdu prošle godine, tik pred Ko vas je zvao taj dan? Kako su vas pitali? Kakav vam je bio osjećaj? Za Crvenu zvezdu? Jeste. Ko vas je zvao taj dan? Eto, podelite se nam. Pa, vrlo je interesantno. To je došlo spontano, zaista. Bili smo na jednom druženju, na ručku smo bili sa kolegama iz reprezentacije, znači Nedom Peroničićem i Draganom Škrbićem. Tu je bio i naš prijatelj, veliki prijatelj Vlada Radulović.
Našli smo se da bismo popričali o nekim reprezentativnim stvarima, da se vidimo, popričamo i da se malo podružimo, zaista. U tom trenutku je Crvena zvezda ostala bez trenera, bez bivšeg, tada već bivšeg trenera Radana Rovčanina, koji je dao ostavku, i Crvena zvezda je bila bez trenera. I u tom trenutku ja kažem Nenadu, zašto ja nisam, zašto ti meni ne kažeš da vi nemate više trenera? I on onako najiskrenije, znamo kakva je finansijska situacija, u tom momentu je ne samo finansijska situacija bila onako u nekom lošem momentu, već je rukometni klub Crvena zvezda bio sa rezultatima jako loši i trenutna pozicija je bila poslednje mesto. Očekivao se play-out i Nenad mi najiskrenije kaže, vidi, ja nisam hteo da te uvlačim u ovo jer znaš kakva je pozicija Crvene zvezde. Naravno, ja kažem, ali ja sada nemam šta da izgubim. Ako ćemo da sarađujemo, a bili smo kolege toliko godina i znamo se toliko godina, 25-30 godina, onda bi bilo super da ostvarimo saradnju. U tom trenutku on zove direktora Kajganića, sportskog direktora Kajganića i pa pola sata posle toga sam ja prihvatio da budem trener Crvene zvezde. Moram da kažem, malo nezavidnom položaju, ali bez ikakvog problema da li ćemo ispasti iz lige ili nećemo, prihvatam da budem trener Crvene zvezde bez apsolutno ikakvih uslova. Vaš prvi radni dan, da li igrači koji su eto mlađi u tom prvom timu, da li su imali tremu pred vama? Kako vam je prošao prvi radni dan? Ja sam propustio prvu utakmicu njihovu, jer je bilo je sredina nedelje i nisam hteo da ulazim na trening i da ih remetim pred tu utakmicu koja je bila jako važna sa Obilićem. Ali sam rekao da već od ponedeljka počinjem da radim, da bi se pripremili za naredne dve utakmice, jer je trebao se igra play-out i ostalo je dva kola do kraja regularnog dela takmičenja i igra se kao ta mini liga borbe za opstanak. Jedna utakmica baš sa Dinamom iz Pančeva koja me čekala i jedna utakmica sa Kikindom gde smo trebali da pobedimo da bismo preneli neke bodove i bili u nekoj boljoj poziciji u tom, baš u tom doigravanju. Prvi radni dan je protekao zaista kao i dan danas što protiče u jednoj dobroj atmosferi, radnoj atmosferi, ali i atmosferi, neću kažem, jednoj zabavnoj i opuštenoj atmosferi, zato što ipak je to sport i sport treba da se igra iz zadovoljstva i ako moramo da naučimo kroz sport i učimo kroz sport da su porazi i pobede sastavni deo života i da kada pobedimo i sutra je novi trening i za nedelju dana ili tri dana nova utakmica i kada izgubimo jako brzo moramo da se povratimo i opet je sutra novi trening i nova utakmica za par dana. Da li u nekom od tih igrača vidite sebe? Pa ne mogu da gledam na taj način, zaista. Ne mogu da gledam na taj način jer svaki igrač ima svoje idole, svoje motive zašto se time bavi. Ja se trudim da im prenesem svoje najbolje znanje, ne samo znanje nego i iskustvo, jer i praktično i ja kao trener svakodnevno učim nove stvari, nove metode, nove načine, nove taktike, gledajući, učeći, prateći itd., nove tokove na kraju krajeva, jer trenažni proces se znatno promenio u odnosu na ono kada sam ja trenirao, igrao rukomet, do dan danas, jer tehnologija treninga se zaista promenila i sport je izuzetno napredao u mnogim stvarima, tako da ja ako bih primenio neke treninge koje sam ja radio pre 25-30 godina, oni ne bi dali tako veliki efekat, nego moramo da pratimo toko. I zato i ne gledam momke kao ovaj liči na mene ili ovaj bi mogao da bude kao ja itd., već i gledam kao pojedince koje treba sklopiti u jednu celinu, u jedan kolektiv. Evo sada za ovo vreme pandemije, kako rukometni klub Crvena zvezda izlazi na, eto kako se bori kroz posao, kroz treninge, kroz utakmice, kroz putovanja, kako ste organizovani, da li ste zadovoljni u tom delu, u tom segmentu?
Mislim, zadesilo nas je ovi, našu zemlju kao i svuda u svetu. Da, da, sa naravno. Sa sportom, sa kulturom, pa, znate kako, sa umetnošću. Mi to pratimo i moramo da pratimo sve te tokove koji su nam dati i ponuđeni, znači protokole koje moramo da ispunimo kada je utakmica u pitanju. Takođe, kada su trenzi u pitanju, moramo da pratimo te protokole. I zaista nemamo problema što se toga tiče. To je tako i to se prati i to se primenjuje i nema nikakve dileme. Imali smo u jednom trenutku prošle godine u novembru mesecu smo imali čak trojicu pozitivnih, zbog čega smo morali da otkažemo jedno kolo jer nismo imali dovoljan broj igrača i mislim bili smo zabrinuti ne samo zbog njih trojice nego i zbog čitavog tima, da li će se ova epidemija mislim, korona proširiti na neke druge momke, pa smo zaista tad u to vreme nekako pratili sve to što se tiče COVID-a i svih tih situacija. Kada onda su se ti momci oporavili i sve je bilo u redu zaista i evo do dan danas nismo imali posle toga ni jedan slučaj. Ali smo... Da li ste se vi vakcinisali? Ne, nisam još uvek. Ne znam da li ću i hoću li, ali ako zaista to bude trebalo i zaista bude, nemam nikakav problem, moja majka se vakcinisala i tako da sada, kažem, vidjet ćemo kako će to da protekne. Vi ste tata, da. Čerka, punih 18 leta. Anastasija, Anja ima 18 leta. Jel prošao pubertet ili je dalje u toj fazi? Pa, valjda jeste, dobro. Deca imaju svoj put i svoj način. Da li se ona bavi sportom? Ona trenutno ne, bavila se odbojkom do neke 15. godine, a onda je sama odlučila da bi više volila da se, jer je to oduzimalo puno vremena kada je škola u pitanju i odlučila je da u jednom trenutku da škola ima prioritet, tako da sam ja lično prihvatio to na najbolji, mislim, najbolji mogući. Ja sam volio da se bavi sportom, ali bila je dobra odbojkašica, dobro je to krenulo nekim dobrim putem, onako genetski, da tako kažemo, ali njena odluka je, njena odluka, zaista. Gleda rukometne utakmice, gleda. Dolazi neko? Da, gledala je kao mala, tad sam još igrao u Španiji, sada ne može da dolazi da gleda, zato što je situacija takva i publike nema, ali nadam se da kada sve ovo prođe i kada bude bilo prilike da će dolaziti da gleda, jer iskreno meni je ta podrška sa tribina, kada imam nekog svog na tribinama, veoma značaj. Bila mi je značaj čitav život dok sam igrao. Na početku nisam rekla što je isto jako važno, vi ste osvojili dosta medalja, osvojili ste Ligu šampiona, takođe ste osvojili tri titule prvaka Jugoslavije ste bili. Sad za svih tih titula, medalja, trofeja, da li može neki da eto izdvojite koji vam je najdraži, gde eto ste morali baš da se pomučite da to osvojite? Pa svaka medalja ima svoju priču. Svaka titula ima neku svoju priču. Dragi su titule iz Crvene zvezde, naravno, jer je posle dugo vremena u periodu kada sam ja igrao, bio čak i kapitan Crvene zvezde, su se osvojile tri titule prvaka i dva kupa. Dragi su reprezentativne medalje, jer svaka ima svoju priču. Znači, i evropska u Španiji, i dva svetska, znači Egipat i Francuska 2001. imaju svoju priču, naravno, i svaka svoju težinu. Interesantna je medalja iz Celja, gde sam osvojio Ligu šampiona, gde po nekim imenima i po timu koji je bio praktično najslabiji, ali možda ne toliko zvučan, gde su ranije bilo mnogo zvučnijih imena, da tako kažem, a dosegli su samo polufinale. Pet puta su igrali polufinale i to polufinale je bilo toliko famozno da se prođe, da je to bilo zaista onako kao kad kažeš, kako prođemo polufinale, ma to je to, kao da smo osvojili. I to se desi 2003. na četvrtu godinu i ta medalja je interesantna, odnosno to osvajanje Lige šampiona je interesantno jer smo neku grupnu fazu prošli,
izgubivši od Ademar Leona sa 12 golova razlike, a prošli smo tu utakmicu u Celju kada se otvorila nova hala Zlatorog sa 6.500 ljudi publike, gde smo pobedili sa 13 golova razlike i gde je bilo momenata kada zaista nisi mogao da čuješ ni samog sebe, a ne da čuješ nekog kolegu. Znači, sve su bile pantomime i mimike, ali smo se jako dobro razumeli, čak i pogledima, da znamo šta ko treba da radi. I te godine smo do finala samog nismo izgubili ni jednu utakmicu i tek u finalu protiv Flensburga smo izgubili u Flensburgu sa 3 gola razlike, gde je bilo, ali smo pobedili u Celju 6, tako da je medalja i osvajanje Lige šampiona došlo u Flensburgu, ali taj povratak u Celje je bio fenomenalan, gde su nas već na aerodromu čekali ljudi da sa nama proslave. Znači, čitave Slovenije kasnije je organizovan doček na platovu ispred dvorane Zlatorog, gde je bilo, ja ne znam, 30-40-50 hiljada ljudi sa binom koja je već bila pripremljena za nas, gde smo se penjali i tako dalje. Uz koje pesme Zvezda slavi kad pobedi? Pa, sad malo pobeđujemo. Šalim se. Pa ne slavimo. Baš zbog ove situacije redko kad imamo priliku i mogućnost da slavimo. Ali uopšte nam je pitanje, da, kada se pobedi, koju pesmu volite da... šta naručuje igrači, eto, koju pesmu vole da zapevaju? Hoću da im pustim tu pesmu u emisiji, pa zato vas i pitam. Aha, da. Jo, sad ja sa mladima, nisam baš tom dosluhu sa muzikom, jer ja sam čitav život bio rock and roll. Može li Đurđevdan? Ali dobro, da, Đurđevdan je bila pesma i pesma crveno-belih, tako da, bez ikakvog problema. Evo, za sve igrače Crvene zvezde, rukometnog kluba, jedna pesma Đurđevdan.
Evo, čuli smo pesmu, nadam se da će igrači da gledaju ovu emisiju. Verujem da hoće. A prokomentarišite nam učinak vašeg tima u dosadašnjem delu sezone. Pa učinak nije ni tako slab, s obzirom da sam preuzeo tim kada je bio na poslednjoj poziciji. Nismo imali baš puno mogućnosti da stvaramo tim na onaj način na koji bih ja to želao. Da tako kažem, malo je tim stvoren ad hoc. Mm-hmm. Ali smo pokušali da uzmemo mlade igrače. Ja jako volim da radim sa mladim igračima i da gledam njihov progres i napredak. I odlučio sam se da na taj korak, baš na taj korak sa direktorom sportskim, znači Kajganićem, sa Nenadom, da ova sezona bude sa mladim igračima. Da li se izdvaja neki mladi igrač? Čini mi se malo sa Nevericom, me je Nenad onako gledao, ali ja sam verovao da možemo da dobijemo igrače koji imaju potencijal, sa kojima sam već radio u nekim pionirskim, odnosno mlađim kategorijama kao selektor, i znao sam da, tako kažem, njihove potencijale. Ima igrača koji se izdvajaju i ti rezultati su sada na nekom nivou da smo došli u prvom delu takmičenja, znači na granicu da se borimo za play-off. Nismo uspeli, delila nas je bukvalno jedna utakmica od play-offa i igranja play-outa, ali ja sam to pripisao velikom pritisku te utakmice, jer igrači nisu bili spremni za neke takve izazove. Ali, s obzirom koliko smo bodova osvojili, ne mogu da budem nezadovoljan. Pogotovo sada u 4 kola play-outa imamo 3 pobede i oni svakodnevno rastu kao igrači, kao rukometaši, kao sportisti, kao ljudi. Da li se neki izdvaja? Ima, naravno, ima. Dečaka koji se izdvajaju, vidi se njihov napredak od početka sezone. Eto, ako mogu da kažem, Ivan Horvat je neko ko je bio i pionirski, i kadetski, i juniorski reprezentativac. Zašto govorim baš njega? Kažem, zato što je u nekim trenucima su ga možda neki otpisali, ali on je momak niskog rasta, a igra na spoljnim pozicijama, znači igra na srednjem beku i na bekovskim pozicijama sa fantastičnim predispozicijama, i takvi igrači se zaista rađaju kao sportisti. Drugi je, recimo, Mirko Đurović, koji je došao iz treće lige i pokazao izuzetne rezultate odmah već na samom startu. Znači, toliko, tako veliko iskustvo, da tako kažem, da doći iz treće lige, igrati super ligu odmah na tom nivou, to je zaista, zaista, mislim, za svaku pohvalu. Ima tu još momaka koji se bore za svoje mesto pod suncem, Nemanja Jović, Đorđe Majes i tako dalje, tako dalje. Koji je cilj Zvezde u ovoj sezoni? Pa ova sezona, kao što sam rekao, mi igramo play-out i to je jedna mini liga od 8 klubova koja se bori za opstanak, ali mi smo trenutno na prvoj poziciji u toj mini ligi, tako da mislim da ćemo izboriti taj opstanak, ali moj cilj je bio da postavim najviše cilje, da tako kažem, njima kao igračima, znači da se ne borimo za opstanak i budemo 15. ili 16. ili ne znam 14. nego da budemo u ovoj ligi koja je, da tako kažem, trenutno naš rang takmičenja, da budemo na najviše mogućoj lestvici. A već za sledeću sezonu ćemo pokušati da napravimo jedan iskorak, jer mislim da je to pravi put, polako ići, normalno sve zavisi od puno faktora, naravno. Dalje ritam utakmica paklen? Pa ritam utakmica nije paklen. Sve je poremetila ova situacija sa COVID-om, i pa tako i nas, naravno sve sportove i sve trenere, moram da kažem, pa čak i organizatore takmičenja, znači kod nas direktno Arkus Liga, jer nismo mogli da planiramo kako će to da izgleda i morali su nekako da se pravi kalendar, ali da se taj kalendar nekako menja u odnosu na situaciju, naravno, jer nismo znali da li će biti odlaganja, da li će biti pozitivnih igrača, da li će biti nekih utakmica koje moramo da nadoknađujemo i tako dalje i tako dalje. Međutim, kažem, poslednjih nekoliko meseci sve to ide nekim svojim tokom i nekako se kalendar
odrađuje na pravi način. A imamo samo i neke druge situacije, to su Uskrs katolički, kao što je bio, pa sad imamo, imat ćemo naš Uskrs, jel, i koji se potire sa, podudara sa 1. majem, pa ćemo, imamo, a takođe smo imali u martu mesecu obaveze, reprezentativne obaveze, gde sam ja isto pomoćni trener, i imamo opet u aprilu reprezentativne obaveze, i sve su to situacije gde se, gde se liga, odnosno kolo pomeri za neko tamo unapred. Tako da imamo situaciju sada u ovom delu takmičenja da dve nedelje igramo, pa dve nedelje ne igramo. Pa dve nedelje igramo i dve nedelje ne igramo. Što to znači za nas trenere? Za nas trenere znači da stalno moramo da gledamo kakva je forma igrača i da posle te neke, kada napravimo tu jednu pauzu, opet moramo da podižemo formu za utakmice, odnosno za takmičarski deo, gde, odnosno u toj pauzi. I kada se, kada se pauza opet desi, opet igrači obaraju formu, moramo da ih odmorimo, moramo da ih opet fizički pripremimo, i onda u toj poslednji nedelji da uđemo opet u takmičarski ciklus, što je... Znači, ova korona je sve poremetila. Jeste, da, da. To je poprilično teško, i ne samo za nas trenere, već vidi se i po igračima da, da to počinje i zamara. Ali Žikice kaže da će to da traje godinama. Šta ćemo onda sa sportom? Pa ništa, mislim, kao i svi, kao i svi drugi, naravno, kao i svih što se prilagođavaju, morat ćemo i mi, ne možemo da pobegnemo dalje, ne možemo da, da se izmestimo negde i da, da, da sport stavimo pod neku lupu ili pod neki, neki balon da, da kao ne dotakne. Znači, kao što dotiče sve sfere života, tako dotiče i sport, i sport će morati da se prilagođava na taj način. Ono što, mislim, najviše boli sportiste, igrače, a to je, dok sam ja bio igrač, mogu da kažem da je to nešto najgore za, za, za jednog sportistu koji se bavi takmičarskim sportom, a to je da nema, da nema publike. Publiki, tako je. Da. I to je nešto što, iako sad smo svi pribegli načinu da, da nekako vratimo publiku, bar, kažem, online, tako da su naše utakmice sve pod live streamom, ali to nije isto. Kada, kada igrač igra pred praznom dvoranom. To je tužno, da, to je malo i tužno. To je zaista tužno. Imali smo prilike da gledamo i žensko prvenstvo koje se igralo u decembru, i to je zaista bilo tužno gledati, ali šta da se radi. Igralo se i u Egiptu muško u januaru pred praznim tribinama, i tako je, šta da radi. Mimo toga, vaša karijera je za poštovanje. Vi ste proputovali dosta putem sporta, jedno vreme ste živjeli u Španiji. Tako je. Sad, da li postoji razlike, da li to možemo praviti komparaciju između igranja rukometa u Srbiji, igranja rukometa u Španiji? Sećam se da postoji, da li je to Španija ili Portugalija u pitanju, ne mogu da se setim, znači na terenu svaki igrač je sposoban da igra bilo koju poziciju. Pa. Način igre. Ne, način igre ne razlikuje se, način igre se ne razlikuje gotovo nigde. Postoje samo... A pomozite mi, koji je to klub? Postoje samo... Pomozite mi u toku emisije ako se setite. Znači, svaki igrač je sposoban da igra dve, tri pozicije na terenu. Pa dobro, tako, to su polivalentni igrači, oni može da se desi da igraju na, na dve ili tri pozicije. To nije loše, Pa nije loše, ali Evo ideje. Mi ipak volimo kada su, kada su igrači specijalizovani za svoje, za svoje pozicije, i mislim, ne možemo staviti jednog. Teško je da u današnje vreme dešnjak baš igra desno krilo, to je onaj, da kažemo, eretaš, ili da desni bek igra na poziciji levog beka, to je zaista malo nezamislivo. Ali ima igrača koji igraju i kontra pozicije, tako i jako dobro se snalaze. A Žikice, ko odlučuje ko će igrati koju poziciju? Vi ste legendarno desno krilo, igrali ste desno krilo. Što niste, na primjer, bili levo krilo? Što niste bili pivotmen? Što niste bili golman? Znači, ko to odlučuje, trener odlučuje kada dođete na osnovu fizičkog, visina, težina, kakav je ko na terenu? Pa naravno, sve to ima svoje zbog rukomet, ima svoje specifike, kao i svaki drugi sport. Tako da, ja sam levoruk, i onda
je ovaj, nisam... Bilo logično. Bilo je logično da igram desno krilo, jer ovaj, nisam porastao, pa nisam mogao igrati bek. Moja visina me ovaj, znači, limitirao. Znači, dobro si rekli na osnovu fizičkog, da, i na osnovu... ali su moje motoričke sposobnosti ovaj, bile fenomenalne, tako da sam ovaj, baratanje loptom, znači koordinacija, brzina, ovaj, skočnost, snaga i ovaj, izdržljivost bila na zaista visokom nivou, tako da sam i pored svoje ovaj, svog rasta, da tako kažem, ovaj, uspeo da dostignem jako visok nivo ovaj, igranja. Život u Španiji. Kakav je bio? Vruć? Da, toplo. Ja sam imao, ovaj, da kažem, tu privilegiju da 3 godine živim na moru, u ovaj Santanderu, koji je fenomenalan, predivan grad zaista, na Kantabrijskom ovaj, moru, koji ima u okolini 12 svojih plaža. I to je ovaj bilo zaista onako uživanje, tako reći. U Španiji sam doživeo, da tako kažem, razliku te španske škole i viđenja sporta i rukometa u odnosu na onaj naš koji sam imao ovde. A kada bi to poredili, recimo, kada sam dolazio u slačionicu u Španiji, sad igrali smo, treba da igramo ovu utakmicu i sad svi se tu nešto spremamo, ja sam onako straight bio, ozbiljan, jer sam pristupao to ozbiljno, tako su me naučili ovde, jel? Da tome pristupom, mi treba sad da izađemo na teren i pobedimo, jel? A kolega me pita, ovaj, kaže, donde vamo sesta noći? Kaže, gde idemo večeras? Tad na mom, ovaj, tada u tom trenutku slabom španskom, ja kažem, pa je moguće da me pitaš gde idemo večeras, imamo sad utakmicu, pa to je važno, gde ćemo večeras, vidjet ćemo, ako pobedimo, idemo, ako izgubimo, kući. Ma kaže on, ne, čoveče, pa kaže, sad utakmica je sad, a posle kaže, život, kaže, nastavljaj. E, tu sam naučio da, ovaj, da sport i utakmica, da se ne živi ovaj, samo tada, nego se živi i posle toga, i sa porazom, i tako dalje, i tako dalje. I izuzetno mi je prijao taj život ovaj, u Španiji, zaista bilo su to lepe 3 godine. Kasnije sam prešao u Valladolid. To je, Valladolid je jedno mesto tipično špansko i ne mesto, ima 400.000 stanovnika, grad, koji je onako tradicionalan, lep, tvrdo, špansko jezgro i imao zaista 3 divne sezone gde sam sa 36 godina počeo da učim ponovo neke stvari u rukometu, gde sam ovaj, bio kod Juan Carlosa Pastora, legendarnog trenera, sad je trener ovaj, Pik Segeda. I moram da ispričam jednu anegdotu, ovaj, kada smo došli tamo na predstavljanje, Juan Carlos, razgovarajući sa svim igračima, ovaj, pita mene, kaže, znaš li, kaže, zašto sam ja tebe doveo kao igrača, tako kakav jesi, kao u ovaj tim. Sad, ako to ti, sad pitanje jako teško, ako o tome nikad nisi razmišljao, zaista je teško da odgovoriš. I ja mu kažem, pa da, zato što ovaj, sam brz, zato što sam dobar realizator. Kaže, jeste, tako je, rekao, zato što ovaj, šutiram dobro penale sa mercem. On kaže, tako je, to je važan segment, kaže, ovaj, penali su važan segment igre. Ja kažem, zato što igram dobro odbranu. Dobro, ne igraš, kaže, baš sjajno, ali kaže, naučit ćeš. Ja 36 godina, reprezentativac, kaže, ne igraš baš dobro odbranu. Ja kažem, dobro, ja kažem, imam ono, igru 1-1. On kaže, ne, to nam, kaže, ne treba. Ja kažem, bog te, kako sad ne treba? Ovo, ja poznat po toj igri 1-1. On kaže, ne treba. Kaže, dovoljno je, kaže, samo da staneš u ćošak, cela igra će biti koncipirana, ti dobiješ loptu i kaže, zabiješ gol. Ja, iznenađen. Ali dobro, to je tako došlo. Međutim, kada su krenuli trenzi, kada je krenuo sistem da se uči, da se radi, jel? Ovaj, ja vidim da je to zaista tako kao što on kaže i da ovaj, je rukomet postaje sport koji se gde su detalji izuzetno važni, ali detalji koje zaista može da vidi samo trener i da ih koncipira na taj način. Tako da je to rezultiralo, te moje 3 godine u Valladolidu, rezultiralo osvajanjem još jedne ovaj, titule, a to je osvajanje Kupa kupova.
i opet naravno još nekoliko puta igranje Lige šampiona, tako da je bilo uspešno i u tom delu. Da li ste ostali sa nekim u kontaktu, da li se družite sa eto, vašim nekim kolegama iz inostranstva? Pa da se baš družimo, ne, imamo nekoliko igrača sa kojima smo zaista konstantno u kontaktu, sa kojima sam eto igrao. Ajde da kažem, više je to neka poslovna saradnja, jel? Zato što su i oni sada treneri, naravno Španci su negde u Francuskoj ili u Španiji, pa kad god im treba neki dobar igrač iz Srbije, oni zovu da dobiju neki info. Pravi, da tako kažem, jer to je zaista to prijateljstvo koje ostaje između nas. Ne moramo mi da se čujemo svake nedelje jedan put, ali iskren odnos koji smo imali tokom igranja, tokom igračke karijere i sada koji gradimo kao treneri je iskrenost u davanju tih informacija. Da li su ti igrači zaista dobri, da li su ti igrači vrede da ih oni angažuju ili hoće nego. Neki su i menadžeri, pa i u tom smislu dobijaju informacije, tako da u tom smislu se čujemo i družimo. Približavamo se kraju današnje emisije, još samo par pitanja. Kako koristite vaše slobodne trenutke? Nema ih baš puno toku dana, ali volim da se relaksiram uz neki dobar film ili volim da idem u shopping. Eto, to je, stvarno? Da, volim da idem u shopping. Šta volite da kupujete? Volim. Jako ste lepo sportski, elegantni ste danas obučeni. Hvala. Pa ja sam uvek volao nekako da se ajde drugačije. Iako imao sam zaista od kolega onako često su mi davali, govorili da sam dobro obučen i tako dalje, i to je nešto što volim da radim. Volim da idem da kupim neku garderobu, i to sam radio u Španiji, to sam radio u Beogradu dok sam igrao i u Sloveniji. Moda je uvek u trendu, možemo i tako da kažem. Pa recimo, dobro, ja imam neki svoj stil, volim da budem tradicionalno modern, tako da volim da kombinujem neke stvari i ako je sudeći po nekim drugima koji to kažu da nije loš. Da li je trener Crvene zvezde zaljubljen? Zaljubljen nije, ali voli. To je lepo. I evo za kraj, ja volim da ispratim gosta sa nekom pesmom. Kada volite, kada izađete s prijateljima, kada nešto slavite privatno, šta slušate i eto neku pesmu da nam kažete, dve, tri, pa ćemo vas ispratiti sa tom nekom pesmom. Pa, postoje različite stvari, naravno. Ako izlazim iz mesta, zavisi gde izlazim, iskreno volim da slušam, volim i da slušam narodnu muziku. Ja sam rekao da sam u rock'n'rollu, ali volim dobar house da poslušam, to obično slušam u kolima. Volim da slušam staru i rock muziku, znači sa naših prostora. I ako biste mene sada pitali... Ali da nađemo, nemojte da budete baš zahtevni. Bajaga je uvek u trendu i sa druge strane jastuka bi bilo sjajno. Hvala puno što ste bili gost emisije Profil. Želim vam puno uspeha u vašoj karijeri i da želim vam pobede na čelu kluba. Hvala, pobede će doći, a pobede i porazi su sastavni deo života. Pozdravite vašeg direktora, gospodina Peruničića, nadam se da će on biti gost u ovoj emisiji kad nađe malo vremena. Naravno. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Evo, ispraćemo trenera njegovom pesmom. Uživajte, ostajte dobro, ostanite uz naš program. Doviđenja.